Kako su učenici i nastavnici sačekali novu školsku godinu u osnovnoj školi Svetolik Ranković? Pitamo direktorku Snežanu Ćosić. Pa kao i svih prethodnih godina, nadam se da smo je dočekali spremni. Počeli smo da radimo negde oko 20. avgusta, pripremajući se na vreme za sve ono što sledi. 30. avgusta smo imali prijem prvaka i ove godine je u prvi razred upisano 62 učenika u gradskoj školi i 2 učenika u izdvojenom odeljenju u Misači. Učenici su došli spremni. U stvari, za tu njihovu spremnost mnogo je pomogla lokalna samouprava kao i predstavnici Fortune. Lokalna samouprava je učenicima prvog razreda kupila rančeve i pribor, a Fortuna je takođe kupila pribor, naravno neke grickalice, sokove za osveženje, sve u svemu. To su simpatični pokloni koji su puno obradovali i naše prvake i nas i roditelje. Da li su dobili udžbenike svi? Mi smo završili sa podelom udžbenika, uglavnom su svi dobili. Provukle su se tako neke sitnice, možda su dobili jednu knjigu, a naručili drugu. Naravno da smo u mogućnosti da zamenimo, to će sve biti gotovo ako ne danas, onda sutra, ali mislim da su svi učenici sada u potpunosti opremljeni za polazak u školu. Da li ima nekih izmena u nastavnom planu i programu za učenike prvog razreda? Pa za ovu godinu ne. Ne, to će verovatno tek da sleduje tamo negde sledeće ili one tamo godine. Ove godine radimo po planu koji smo uradili pre 4 godine. Epidemiološka situacija kada je u pitanju, da li su sva deca zdrava, da li se sprovode sve preventivne mere? Naravno, sve preporučene mere su sprovedene pre polaska u školu. Sada i dalje koristimo alkohol kao neko sredstvo kojim brišemo ove stolove kako bi bili sigurni da su učenici u toku dana na čistom. Međutim, mi nemamo za sada prijave da je neko dete dobilo COVID, sad šta će biti narednih dana. Vidjet ćemo, ipak mnogo zavisi od te zajednice, od odeljenja. Oni su sada mnogo više u društvu i u zatvorenom prostoru, pa ćemo vidjeti. Mada se nadamo da sada neće da bude toliko zastupljen infekcije koliko su možda bili ranije. Nastavnici, naravno na čelu sa vama, uvek nastoje da pred novu školsku godinu obnove i nešto od školskih učila. Pa ove godine smo imali sreće. Od Ministarstva prosvete smo dobili 25 računara kojim smo premili novi kabinet informatike, a one stare računare ćemo iskoristiti tako što ćemo opremiti još jedan kabinet koji će moći da koriste učenici mlađih razreda. Osim toga, dobili smo laptopove i na taj način i projektore i na taj način opremili svaku učionicu sa projektorom i laptopom, tako da nastavnici i učitelji sada materijal mogu da iskoriste odmah. To je sve povezano i spremno za rad. I mislim da su na taj način znatno olakšali proces, odnosno održavanje časa. Dobili smo još materijala, nešto smo i kupili, neke bele table koje nismo imali u učionicama. Sve u svemu, ja se nadam da smo ove godine spremni. E sada, naravno da ćemo u toku školske godine dokupiti još školskih stolova, novih klupa, novih stolica i tako dalje.